I sad, još jednu stvar da vam kažem, prosto znam da ste vi čovjek koji ima dobre informacije i koji dobro razmišlja. Dakle, anticipira čak kad je politika u pitanju. Vučić nije svestan do koje mere je svoju sudbinu stavio Dačiću u ruke. Ali zaista nije svestan. Zamislite da uspe taj bojkot i da u jednom trenutku Dačić tako ljut na Vučića, jer ga ovaj ponovo, ko zna koji put izvređao ili zato što mu to mrka kaže, da Dačić kaže i mi bojkotujemo izbor. Tog trenutka se ta kula od armiranog čelika i betona, jel da, ruši zato što je građan... Ja mislim da bi se onda otvorilo koferče. Šta god da se otvori, to je potpuno nebitno, jedno koferče ili drugo ili treće ili ne znam, ali prosto vidite, to je jedna vrsta političkog odsustva mudrosti koja i nerazmišljanja koja se Vučiću uglavnom nije dešavala.